Estrada je uvek kao vulkan koji se svaki čas sprema za erupciju, a kada se to dogodi, obično to jedva dočekaju mediji, koji se gotovo uvek potrude da isčačkaju sve detalje. Jedan od takvih sukoba eskalirao između Seke Aleksić i Cece Ražnatović. Drama je krenula kada je Seka komentarisala Cecu, a onda je poručila kako bi trebalo da izgleda skuplje i bolje, te da takva zvezda zasluže samo najbolji tim ljudi oko sebe. Kako komentarišeš naše pevačice, kako su obučene i koje bi možda koleginice trebalo da promeni stilistu? Ja sam radila neki modni žiri pre par dana i dobro, fotografije su bile polukatastrofalne, oni su izabrali najgore, verovatno najgorih izdanja svih nas, pa i mene, ali mislim da žena koja je zvezda i koja zaslužuje da izgleda lepše je Ceca. Ceca po meni treba da promeni šminkera i stilistu, svakako. Mislim, to je moje lično mišljenje, ne treba niko na to da se ljuti, ali ja smatram da je ona tolika zvezda da zaslužuje da mnogo bolje i lepše i skuplje izgleda na nastupima. Prosto ako ste jedna od većih zvezda u ovoj zemlji, vi morate da izgledate skupo i dobro. To je vrlo jasno, tako da bi ja na Ceci šminkerku odmah promenila. Bukvalno otkaz dala, ne znam ko je šminkerka. Opet ne znam ni ko je, nemam dakle ništa protiv osobe, ali šminka njena je po meni jako loša, ona zaslužuje mnogo bolju šminku. Frizure su kako kad. Oblik frizure bih recimo na njoj promenila, ne bi nosila onu ravnu kosu koju ona nosi, promenila bih nešto. I to je to. Mislim, eto, Ceca mi je prva zato što je ona jedna od većih zvezda, zaista. I stvarno nekako žena zaslužuje da izgleda bolje i da bude bolje obučena. Ceca se kao i obično nije oglašavala, ali su to za nju uradili bliski ljudi i saradnici, što je već decenijama unazad pevačicin manir. Prvo se njen frizer Stevan obratio Aleksićevoj pretećim storijama u kom je između ostalog pisalo: "Zamolio bih te da me ne diraš, jer ako ja tebi budem uzvratio, smršaćeš 20 kg za 5 dana." Odnosi među dvema pevačicama nisu oduvek bili zatignuti. One su se pre dosta godina hvalile, podržavale, a neretko su i pozirale pred kamerama, ističući kako je njihovo poštovanje na estradi jedno od retkih. Ipak, sukob je kulminirao posle smrti njihovog višegodišnjeg prijatelja Saše Vidića, sa kojim Ceca tada već neko vreme nije bila u kontaktu. Kada su je novinari pitali da to prokomentariše, Ceca je samo prošla pored njih, a onda se oglasila Seka i, kako mnogi smatraju, indirektno prozvala koleginicu statusom na Twitter sadašnjem X-u. Pojedine persone treba da nauče šta je saosećanje i savest, da nauče šta je poštovanje prema nekome ko je preminuo, ako ste barem malo pravi vernici, a ne mehanički, napisale. Neću nikada otkriti kome je to bilo upućeno. Nikada neću razumeti ljude koji su u veri, a kad treba to da pokažu, oni to ne urade. Budi vernik i praštaj, podvukla je Aleksićeva, a na pitanje da li je zapravo mislila na Cecu Ražnatović, ona je odgovorila: "Ne zanima me i ne interesuje me to. Pitajte te što spekulišu. Sašina smrt je za mene bila šok. Čula sam se sa njim 10 dana pre, planirali smo da napravimo neke stylinge za mene. Teško mi je iznena da se to desilo, pamtiću ga po veselom duhu." Prozivao je on čitavu estradu, pa i mene, ali sam sve praštala. Gostujući na Hype televiziji, Aleksandra Bursać otkrila je da je godinu dana proživljavala pakao jer su je napadale druge koleginice, a kako je istakla, među njima je bila i Katarina Grujić, koja ju je navodno i maltretirala. A sve zbog toga što je presnimila čuveni hit Cipele, koji je prvobitno Andreana Čekić otpevala sa Emirom Đulovićem. Zašto je Andreana Čekić pomislila da si ti kriva? Da. Zašto te Katarina Grujić napala? Tamara Milutinović Setim sada još. I Aleksandra Mladenović. Da. Pa... Što si ti kriva za pesmu Cipele? Sad ću da objasnim, da čuju i moju stranu priče, pošto uglavnom sam ja prećutala zato što niko nije meni u oči rekao ništa. I ja sad to prepucavanje po novinama nisam navikla, niti sam radila. Za toliko godina karijere nikad. Ja volim da kažem, ako imam neki problem, kažem ti u oči. Ja bi da su mi rekli nešto u oči, međutim nisu, rekli su mi preko novina. Nikad nisam odgovarala iz poštovanja i prema moj majci. Šta su ti rekli preko novina? Pa da sam loš čovek, to je mene najviše povredilo. Ko ti je rekao da si loš čovek? Pa svi oni, i Katarina i Tamara, i nije to samo bili preko novina, nego i ovako privatno nekim mojim prijateljima koji su naravno meni to rekli. Jer ljudi koji nisu upućeni u te stvari, šta se tu zapravo dogodilo, a ispričat ću ukratko, oni ono naravno osude. I naravno da će Tamara, Kaća i svako koji je njen prijatelj stati u njenu stranu. I ja bi stala u stranu svog prijatelja koji je pogrešio, da je pogrešio ne znam šta.
ali ću sa strane da ti kažem pogrešio si i nemoj da napadaš drugu stranu koja nije kriva i da bukvalno sam bila džaka koji su oni zakucavali 1 godinu dana. Ja sam ćutala, ali nije mi bilo uopšte lako. Jer ja nisam iznala tu stranu priče u smislu da kažem šta se zaista dogodilo. A dogodilo se to da je Andrana sklonila sa svog YouTube kanala pesmu Cipele, koja je bila Emirova i njena i naravno Saše Lazića koji je kompozitor. Sklonila je pesmu, zatim su godinu dana pokušavali, to ja znam, znači ja sam pričala i saznala pre nego što sam prihvatila ponudu da ja pozajmim, znači ja sam dala glas za tu pesmu koja je postala i koja je bila mega hit i koja je mega hit. Znači ja ne mogu da se unovčim tu pesmu i nešto da se kao ja sad hvalim da je to moja pesma. Ljudski sam osetila potrebu da pomognem Emiru koji je, da kažem, izgubio pesmu. To je nestalo. Stavljali su neki drugi kanali i oni su gubili novac time što je sklonjena ta pesma. Jer oni na tome zarađuju. Emir je platio i prava, i pesmu, i spot. Zbog nekih njihovih privatnih razloga je sklonjena Andrana. I, na primjer, da sam ja svoj duet sklonila sa nekim, ja bih rekla, ok, snimi ti pesmu, ne bi se ni bunila, niti bilo šta. Jer smatram, i mogu sad da kažem javno, da je Andrana kriva u tom. Jer ona je, kako da kažem, dečka ugrozila. Meni da neko čini mi se da se zaljubila, skloni, ja ne znam šta bi bilo, mislim. Generalno ona je pošteđena. U svoj toj priči Andrana je pošteđena, a ja sam okarakterisana od strane tih nekih ljudi da sam loš čovjek. Zašto je ona sklonila to? Nekih privatnih razloga, mislim u to nisam ni ulazila tada. Svakako je jako ružno skloniti nekom pesmu, jer je Emirova pesma i to je lična karta. Ti ne znaš razlog zašto se to desilo? Ne. Zamerila sam svima njima, zato što nisu bili korektni. Znaš, ti nekog napadaš, to je moglo da me košta mnogo. Zašto ti nisi pozvala Andranu Čekić i to rešila sa njom? Zašto nisi pozvala Katarinu Grujić? Zašto nisi pozvala Tamaru? Zato što su one mene napale, preko novina. Nisu me napale, da su one meni rekle, mi smo se sretale, da si ti meni, mislim da mi je Kaća rekla... Jel ti se jave kad se sretnete? Pa sreli smo se jednom, ja i Kaća na nekoj svadbi, javila mi se i to srčano, a pre toga je bilo i posle toga. Mladenovićka, naravno, s njom smo ga izgledali. Jesi oprostila ti to svojim kolegama? Ja sam zamerila i ja sam takva, ja sam Škorpio. A jesi ti Škorpio oprostila to? Pa nisam. Na ove optužbe reagovala je Katarina, koju smo pitali da odgovori na ove reči svoje koleginice. Žao mi je što se ne priča više o njenom ljubavnom životu i njenoj svadbi koja je bila savršena, imali smo priliku da vidimo, nego o lažima koji izgovori da neko nekog maltretira. Ja preko toga neću svakako preći, tako da drugi će se baviti tim stvarima, a ja ne. Izvini što te prekidam, misliš da je možda neka njena vapa i za medijskom pažnjom ili nešto? Pa očigledno, ja bih više voljela da se piše o njenim pesama, ako ih ima, hitove i to. I naravno njenoj svadbi koja je bila prelepa, treba ljubav i lepim stvarima da se piše. Ja ni zbog kako marketinga ne bi se niti prepucavala, niti izmišljala laži da bi dostigla neke, ali videli ste sada koliko ima lažnih ratova i svega toga da bi kao postala pesma popularna. To ti ne garantuje uspeh ako je pesma krš i ti ćeš biti krš, tako da, eto, generalno to je to. Kad sam na sud kad si rekla neki drugi? Na šta? Pa na sud, apsolutno. Ja neću prelaziti preko laži, pogotovo od osobe koju se poznamo toliko dugo i koja zna vrlo dobro da to nije istina. Da ti nekoga, da kažeš, popljuješ ili da nekome kažeš da te neko maltretirao, ne znam samo čime sam te maltretirala, što sam rekla iskreno da si ne koleginice, ne profesionalno. To nije maltretiranje, to je samo surova istina koja znam da boli, ali nažalost ja sam takva surovo iskrena pa i treba da boli. A imali smo priliku da i od Andrane Čekić čujemo iz prve ruke njenu stranu priče. Pa svako ima nekako svoju percepciju. O tome sam pričala u par intervjua. Kada se desila ta druga verzija pesme Cipele, tako je, koju je ona snimila sa Emirom. Mnogi su zamerili što me ona nije pozvala kao koleginica da me pita šta mislim o tome ili jednostavno da mi kaže ja ću to uraditi, pozvana sam i tako dalje. I mislim,
Niko to nije samo inicijativno. Novinari su pitali i Kaću, i ovog, i onog, i mene, i sve. Ja se izvinjavam, istovremeno smo zakašljali. I kako se zove, da, zabagovala sam. Da, izjavile su da one to ne bi i tu se i cijela priča završila, ali nekako, znaš i sama, mediji uvijek vole da pitaju jedne te iste stvari, kad ovaj odgovori, ovaj je rekao, i to se nekako, to ode. Ja moram nešto da kažem apropo te pesme. Ona je izašla 2018. godine. Ljudi, to je 7 godina, ali tako? Ona je i dalje tema i to je tako cool. Jeste, nevjerovatno. Ne, mislim, bila je, i sad je mega hit. I dalje se, eto, nažalost, zbog drugih stvari priča o njoj, ali... Ja moram biti kažem da ta pesma nikad neće zvučati kao tvoje izvedbi. A dobro, hvala ti. Zaista, mislim, ja to kažem neku cipele, ja kažem Andreana, mislim... Ja sam objašnjavala i zašto se to desilo. Mislim da Aleksandra nije baš bila svesna toga, jer jednostavno se nije pozabavila tom tematikom. Snimljena je druga verzija da bi jednostavno moglo da se zaradi na toj novoj verziji, pošto su pare od stare verzije uzimala Grand produkcija. Da li će koleginice naći način da ostave razmirice po strani i nastave dalje, ostaje da vidimo. Ali jedno je sigurno, neke sigurno imaju među sobom jaču podršku od drugih.